Eto, hvala na komplimentima. E sad, pošto je puno ljudi pod urocima, vidio sam karte. Energiju protiv uroka šaljem. To je. Nemate puno vremena. Svi koji sad pozovu primaju energiju protiv uroka. Primaju energiju protiv uroka svi koji sad pozovu. Svi koji sad pozovu i ova energija se šalje sad u 4D vibrirajućim talasima. Znači nevidljiva je golim okom. Jedino što možete da dokažete je to što ćete tu energiju osetiti na sebi. Znači specijalna energija protiv uroka, ako ste zavezani, ako ste zaključani i ako vam ništa ne ide od noge. To je. Dat ću vam vrijeme u koje možete nazvati. Sad je dobro da se zove, jer ja dok ovo pričam, moj glas šalje tu energiju i osjećate čudne stvari. Dobro je ako imate one lustere sa 2 prekidača, da jedan ostavite upaljen, jedan ugašen, zato što je noćas takva energija. Ako nemate, onda ugasite svetlo. Evo, vrijeme kreće sad. Specijalno vrijeme i specijalna prilika. Zovite i primite čarobnu energiju protiv uroka. Ja šaljem i vi zovite i primajte energiju. Energija važi, znači važno obaveštenje. Energija važi dok se ne riješi problem. Znači jako važna stvar sada pozovete. Zašto? Energija, primjera radi. Ako imate urok, ne možete, evo ova gospođa je zvala da kažem primjer za kola. Recimo ne može, ovdje video sam, rekao sam da sa majkom ne može da proda kola. Ona je rekla jest. Znači ima urok za kola. Sad zove, ja šaljem energiju. Kad ona proda kola, ta energija prestaje. Znači dok se problem ne reši, ta energija stoji. Sublimirajuće, vibrirajuće. Tako je znači napravljeno. Nije, požurite manje od 3 minute, znači nije neki keks ili nešto čokoladica pa da ima rok trajanja. Znači ti talasi su poslati ka rješenju problema. Isto kao što za studente. Ja pošaljem energiju kad im pravim talisman tom profesoru i on vidi i tog studenta pusti. Ako ne zna, znači ta energija se odbija od univerzuma do ovoga. 2,5 minute, jel vi zovete ili ne? 060603031. Isto tako energija za posao. Znači šalje se energija koja ide do poslodavca i on od tih hiljade i hiljade CV-eva baš vaš izabere. Zato što je ta energija spuštena na njegovu glavu. Nemojte zvati zadnju minutu, nego sad zovite. Sad zovite i posle toga energija je poslata protiv uroka. To je bitno. Posle toga znate, mora to da se primiri, da se slegne kad ja pošaljem i posle toga potvrđujete. Znači, veoma jednostavna metoda koju sam ja patentirao u Džengiz zavodu u Sjedinjenim Državama. Nema nikog i dalje čekamo neko da se javi. Ljudi spavaju, požurite. Sad je zadnje vrijeme za nazvat minuta i 40. Pošto nema nikog, znači osoba koja pozove primit će svu celokupnu energiju i problem će mu se rešiti što pre. Što pre. Znači, niko ovo ne gleda, sad svi spavaju i ako ste vi jedan koji ovo gleda i pozovete, znači dobit ćete 100% ove energije i rešavate već u toku 2. mjeseca problem. Znači, zavisnosti od toga. Ovako, kad imam u 3-4 popodne emisiju 5, onda zove dosta ljudi za energiju i onda malo njih može da primi. Manje od minute, požurite. Požurite, sad je ekskluzivna prilika. Ekskluzivna prilika i ko je zvao protiv uroka, međutim u zadnjoj minuti mogu zvati i osobe koje ne mogu nikako da se udaju, a ne znaju zašto. Znači isto nek zovu u ovoj minuti, to je. Zovite, primite specijalnu energiju od vašeg čarobnjaka i saznajte sve što vas čeka. Znači, ja dok ovo pričam, to je. Manje od pola minuta, sad morate nazvat, ja polako šaljem energiju dok ovo pričam. Znači, sam moj glas
šalje energiju koju uzimam iz karata i koja se šalje iz kosmosa. To je. Dosta ljudi je istraživalo, ispitivalo te ovako, te onako. Uglavnom su pitali kako, odakle mu inspiracija, odakle ovo. Nema tu inspiracija. Prvo, dajte mi definiciju inspiracije. To niko na svijetu ne zna. Nema, znači ja sam posle. Evo, dajem vam još malo vremena. To je. Daje vam još malo vremena da još neko pozove, da ne bude prejaka, jer može nešto da se desi osobi. Znači, dosta je prejaka. Ako je urok 15 godina, može da se skine za manje od mjesec dana ovom energiju. Daće vam još malo energiju da se javite. To je. Požurite, još malo dajem energiju i večeras iz čarobnog šala šaljem energiju ka vama. Polako, već sam krenuo, vi zovite. Evo, važno obaveštenje, počelo je slanje energije. Ko ima slabe živce ili nešto, nek promeni kanal. Znači, u toku je slanje energije protiv uroka. Ja šaljem. Kad završi sa slanjem energije i dalje zovite da bi se energija spustila. Znači, nemojte odjednom prekidati. Da ne bi šok se neki desio. Šaljem. Ako osjetite neko trenje u organizmu, nemojte se plašiti, to je normalna pojava. Jer nije mala stvar skinuti urok. To se jednom u životu radi. Nije to svaki dan. Uroci, skinite se od osobe koja ovo zove. Uroci, bežite od ljudi. Uroci, što ste tako bezobrazni, bezobrazni su uroci. Uroci, bežite od svih ljudi. Jaj, samo malo da se oporavim. I dalje zovite, sad ta energija da se spusti, znači 2 minuta sad zovite da se ja odmorim. Jaj. Jedva sam uspeo, ali je dosta vas tražilo. 0606030331. Znači sad čekajte da se ta energija spusti polako, opustite se.